Da li ste nekada bili na intimnim koncertima? Ako niste, evo prilike. 26. i 27. aprila u Bitef Art Cafeu grupa Van Gogh održat će intimne koncerte, a šta nam spremaju, reći će nam Đule Van Gogh koji je sa nama na videovezi. Đule, dobar dan! Pozdrav, Natalija, pozdrav tebi, gledalci vam. I pozdrav čitavoj grupi Van Gogh, koja znam da je tu negde uvek uz Đuleta. Ali evo sada, Đule, pitanje za tebe. Šta tačno znači da će se bend predstaviti u tim u potpuno novom svetlu? Mislim, intimno zvuči i suviše intimno, ali interno, taj klubski zagrljaj je nešto čega se ne odričemo nikad. I posle veliko broja otvorenih koncerta tokom svih godina za nama, uvek se rado vraćamo klubu. Ovo će biti poslednji klubski zagrljaj sa publikom i to kroz onaj koncept koncerta na drva, odnosno akustični, i visoki napon električni u jednoj noći, 26. i 27. aprila u fantastičnom Bitef Art Cafeu. Klub po svetskim standardima u centru grada i radim se da će to biti dodat sa publikom kroz muziku i stihove. Naravno, to će biti ujedno i najava naše letnje i jesenje turneje. Ovih dana smo u studiju i Van Gogh priprema nove pesme i to će nam nekako dobro dođu da se malo da razmenimo energiju i da to i da najavimo sve ono što je zapravo u vremenu koje pred nama očekuje. Sad si nam u stvari dosta otkrio, a i nisi nam otkrio ništa, pošto svaki koncert Van Gogha treba posebno i predstavljati. Svaki je poseban, evo, za ovih 37 godina koliko je. I svirate, i snimate, i pevate, i uspevate nekako da svaki koncert napravite drugačijim. U čemu je tajna, Đule? Pa nijedan koncert nije isti, ja to volim da kažem. Ljubav je univerzalna reč, ali sve ljubavi su različite. Sve te pesme u ljubavi, zapravo nijedna pesma nije ista, su ljubavi različite, ali koncertni naboj i taj nekako, što bi rekli, licem u lice, Srba to voli tako da kaže, licem u lice s publikom, to je neko raspoloženje koje nas posebno čini srećnima, jer kad je veliki broj ljudi pred nama, kada je otvoren koncert ili kada je u hali, ljudi čine jedan zajednički zagrljaj i huk, ali ovako pojedinačno, zapravo 400 ljudi, jedno veče i 400 ljudi drugo veče, podele sa nama nešto što se retko kad na tim velikim koncertima da podeliti. Tako da, naš, ushićeni smo, što su neke nove pesme pred nama, izlazimo iz studija sa tri završene nove pesme, nećemo praviti albume više u budućnosti, da ne zvučimo kao da se ponavljamo. Nekako single po single i spot po spot će biti nešto što ćemo deliti sa ljudima, ne bi li što više dobrih nota i vibracija došlo do ljudi na taj neki svedeniji način. To je nekako model koji mislim da će nam u budućnosti odgovarati, a klubski koncert za nama, imamo par komada u ovoj godini i stvarno se onako osjećamo u naboju kao na samom početku 1986. godine, kada smo negde gradili i jačali taj kamen, tu armaturu Van Gogha. Verujem da će posle toga veliki broj koncerta tokom leta i jeseni širom regiona i u Srbiji i u inostranstvu nam takođe doći kao melemeće publika, imati prilike da čuje nove pesme o kojima sam upravo govorio. Nemoj više da nas plašiš da počinješ rečenicu sa nećemo praviti više. Odmah sam se uplašila da nećemo praviti više muziku Van Gogha, ali ne, pravit će se singlovi. Nećemo izdavati album, možda nisam bio dobro. Jasno, jasno. Dovoljno jasan, ili sam nisam... Nećemo albume izdavati. Uplašila sam se. Razliđena forma u kojoj se veliki broj i dobrih pesama negde izgubi. Znaš, obično radijski si čovek, prošla si kroz sve to, nekako jedne ili dve pesme dođe do ljudi, a onda dođe neki novi album, pa sav taj trud od 10 pesama i po godinu i po dve godine dana prevedenih u studiju padne u vodu. Ono što spremamo kao iznenađenje za, sad odo ja daleko, ali ok, na toj temi smo, za 40 godina benda, za 3 godine, ćemo sve te neke B strane singlova pesama zapravo, koje nisu prošle od albuma do albuma,
objediniti u jednu celinu, jedan na jedan potpuno novi način će mu im udahnuti život i nekako ih opet približiti i mlađoj i starijoj publici. Znam, otišao si daleko s obzirom da ćemo se sigurno viđati još bar za ove 3 godine do tih 40, ali ovde kaže... Ok, da. Prvi deo koncerta u Bitefu akustični Van Gogh, a drugi deo koncerta eruptivne vibracije i visokonaponski spektakl. Molim te, objasni. Sa zadovoljstvom. U prvoj polovini koncerta taj akustični senzibilitet je zapravo okosnica na kojoj nas je vozila na albumu Ako stanemo, gubimo sve. Seća se onog Bell Expo koncerta kad smo slavili 30. rođendan i taj akustični koncept nekako dobro zagreja atmosferu i pravi dobru uvertiru za sve ono što posle toga usledi, a zove se Visoki napon. Opet Van Gogh u klubskim prostorima zvuči potpuno drugačije od velike bine i to nam je na veliku radost. Znači, nismo izgubili i to zadovoljstvo da opet se nađemo ponovo u klubu i da u tom klubu sa publikom delimo dobar zvuk i raspoloženje. Šta misliš, koliko će te publik... Zapravo, predugi spisak... Aha, dobro. Predugi spisak pravih razloga da zašto nam zaista nas i raduje i zašto nam godi taj Zagradoj s publikom 26. i 27. aprila u Peter Fart kafeo. Poznavajući tebe, jako si specifičan i prosto želiš da sve držiš pod kontrolom, ali takođe poznavajući drugi deo tebe, ti si vrlo često inspirisan publikom da učiniš nešto što se ne da baš isplanirati. Koliko će te, šta misliš, publika ovoga puta inspirisati? Pa kao i svaki prethodni put, nadam se, jer uvek se dogodi ta neka posebnost na svakom koncertu. Dosta toga se ne da isplanirati, jer znaš kako, da smo planirali stvari tokom svih ovih godina za nama, davno bi nam postalo i dosadno i neinspirativno sve ovo čime se bavimo, ali uvek postoji taj moment neizvesnosti šta će se dogoditi sa publikom te večeri, kako će se poneti, dok će nas podići jedri zajedno, nego poviti kroz muziku i stihove, ali znaš ti to, ono moje, taj perfekcionizam koji i meni ponekad smeta zapravo sve više i više, ali tu je moj kumčica, moj Srba koji sve to nekako jednim potezom četki se kaže kume, ovo ćemo da prepustimo kao i svaki prethodni put i to bude samo po sebi. Sjajno. I to je negde razlog i ta neizvesnost zašto se publika vraća i što i posle 37 godina dolazi i nova i neke nove generacije stasavaju uz Van Gogh. Dakle, 26. i 27. april. Prošle nedelje smo imali fantastičan koncert u Požegi, pozdrav fenomenalnoj publici u Požegi i u jednom momentu se popela jedna mlada devojčica na binu, ona mi plače, zašto, šta je problem, zašto plačeš, kaže, sretno sam, u mom gradu je došao rock'n'roll koncert i ja sam na rock'n'roll koncert. Ima nade, raduje nas to posebno i pozdrav svima, pozdrav svim gradovima u kojima ćemo se muzikom pokloniti ovog leta i jeseni. Da pomenemo još neki grad gde planirate ovog leta i jeseni da budem, čisto onako, ako ti je sad u glavi. Ma, uskoro na ono naše Facebook i Instagram. Bravo. Bravo. Informacijama, sve u svoje vreme. Ovo smo poslednje čuli, iako si negde gde duva vetara, mislim da će krenuti kiša, hajde da ovo privodimo kraju do sledećeg druženja ovde u studiju K1 televizije. Može ili u Bitef Artu? Pozdrav tebi, pozdrav gledalcima. Radujemo se susretu gde god da ste, dragi ljudi. Slavimo život, budimo jedni sa drugima, budimo zajedno, budimo tolerantni, budimo nastojani, ljubavni. Budimo ljudi. Hvala, Đule.